Sećaš se kada sam podigao ruku i kada sam je stavio na poklopac? Da. A onda, kad sam skinuo poklopac, mislio sam da sam ga polomio. Da. Ali nisam. Otvorio sam teglu rukom. I sve to zato što si mi ti pokazao. Nikada ovo neću zaboraviti. Patriče, radi ono što ti ja kažem i brzo ćeš dobiti nagradu. Spreman sam. Dobro jutro, suđer babe. Wow, nevjerovatno je kako mala promjena u oblačenju učini da neko izgleda isto kao ja. Da. Ako ću da budem dobitnik nagrade, moram tako da se oblačim. Jezivo. Ali laska mi. Spreman sam. Nazad u rudnik. Pa nazad u rudnik. Zaboravio sam kapu. I ja. Ispala mi je spatula. I meni. Ti mene kopiraš. Da. Zašto to radiš? Da bih dobio nagradu kao ti. To me nervira. Prestani. Prestani. O, Dobar si. hvala. Joj. Bila mama kukunka, bio tata taranta. Imali su malo da idu. Morskaka. Jogurt. Bezbedan sam barem u svojim mislima. Bezbedan sam barem u svojim mislima. Ne kopiraj me više! Za to ne postoji nagrada.